molio sve da ustavu sada na kraju. I kogod još želi da mogu slobodno dođete, neće to, neće otići mi braća, ni sestre, ni tu smo mi. Svakako ćemo se pomoliti za blagost da sam na kraju. Neka te Gospod usliši u dan nevolje, neka te zaštiti ime Boga Jakovljevu. Neka ti pošalje pomoć i svetinje, neka te ojača sa silna. Neka se sjeti svih prinosa tvojih i neka primi paljenice tvoje. Neka ti da po srcu tvom sve namere tvoje, neka ispod ispevaju. Gospode, spasi nas i usliči nas u onaj dan kada te prizivamo. Amen.